da mnoge žene nemaju zdravstveno osiguranje, vi ste izdejstvovali da imaju preventivne preglede i one žene koje nemaju zdravstvenu knjižicu. Takođe je to jedan veliki naš uspeh, konkretni uspeh. Ja nekako pripadam možda i toj starijoj gardi, nisam za to pričanje, nego sam više da uradimo nešto konkretno i da to imamo. Mislim da je to bilo u tom trenutku vrlo, vrlo neophodno, tim pre što je mnogo, mnogo žena i muškaraca ostalo bez posla u ovoj tranziciji, transformaciji razno raznih društvenih preduzeća. Svim ženama i muškarcima smo omogućili besplatne preglede na utvrđivanje raka grlića materice i raka prostate. Ja moram da kažem raka, jer govorimo stalno o karcinom, to je rak, i ako smo jednu ženu preventivno spasili, mi smo napravili veliki pomak uopšte u postupanju i u životu, i mislim da je puno toga. Imali smo negde oko 600 pregleda, čak smo, mislim da je polovina tih budžetskih sredstava otišlo zdravstvenom centru, i imali smo velike rezultate i u delu koji se odnosio i na muškarce i na žene. Ja kažem, meni je jako važno da stvorimo i da vodimo politiku jednakih mogućnosti i za žene i za muškarce. Naravno, u celokupnom našem delovanju deca treba da budu na prvom mestu. Nikada nismo dozvolili da diskriminišemo nekoga. Ja verujem da niko ne može da kaže da ova lokalna zajednica nije pomogla čak i deci koja su bolesna, i da im damo, izdvojimo budžetska sredstva. I što se tiče opštinskog veća kao izvršnog organa koji odlučuje o tome, nikad nije bilo problema.